sprečio sam pretvaranje Fruške gore u nuklearnu deponiju Evrope, što je još uvek aktuelno, jer Nemačka traži mesto gde bi mogla da izveze svoj nuklearni otpad koji njima počinje da predstavlja problem. A Fruška gora je šuplja, za vašu informaciju. Tamo je vojska Jugoslovenske narodne armije 70. i 80. godina prošlog veka izgradila čitavu mrežu tunela, hangara, laguma. Tamo teretni voz sa čitavom kompozicijom uđe u tunel u nedra Fruške gore. I samo promenom namene nije više nacionalni park, nego je tehnički savremeno opremljena nuklearna deponija Evrope, gde režim koji se bude nalazio na čelu Srbije može samo da ubira prihode bez da prstom makne. A to što će da zagadi sve podzemne vode, da će ugroziti sva naseljena mesta na Fruškoj gori, o tome niko ne razmišlja.